Našem studiju predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Nakon što su uveli takse od 100% na srpsku robu i najavili stvaranje Velike Albanije, prištinske vlasti objavili su da će kosovske bezbednostne snage 14. decembra biti transformisane u vojsku, a već 15. će jedna divizija biti upućena na sever srpske pokrajine. Šta ako Priština zaista ispuni ove namere? Samo jedno od pitanja za predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Dobro jutro i dobrodošli na ovaj. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Dobar dan. Hvala puno što ste došli na ovo jutro. Da, nagledali smo se mnogo konflikata u prethodne tri decenije na prostoru, možemo reći, bivše Jugoslavije i Balkana, ovog regiona. Ove pretnje nisu ni malo lake, a vidimo da bez obzira na sve te reakcije i sveta koje dolaze, oni istrajavaju svoje namere da formiraju tu takozvanu vojsku. Postoji li pretnje ratom? Hoće li biti sukoba? Ja ne volim tu reč ni da koristim, niti mislim da je to dobro. Meni se čini samo da ljudi u Prištini danas ne razumeju razmere katastrofe koje mogu da izazovu. I zato ih molim da u nekom trenutku pokušaju da to shvate. Mi smo u situaciji da ne da igramo šah protiv nekoga koji ima pomoć 10 kibicera kao što imaju oni od Sjedinjenih Država do Nemačke, Francuske, Italije, Velike Britanije i mnogih drugih. Već moramo da razmišljamo o tome, dakle, ne to šta će oni da smisle i kako će da smisle, već pre svega da li će neko od njih da se podigne i da tablom lupi o glavu i sebi, i nama, i svakom drugom. Dakle, nalazite se u vrlo teškoj situaciji u kojoj je gotovo nemoguće predvideti nečije poteze, jer sve poteze koje su do sada činili su bili iracionalni. I u takvim uslovima, kada imate takvog protivnika, ne želim slučajno da kažem neprijatelja protivnika, jer se ne slažemo i ne saglašavamo ni po jednom od ključnih državno-pravnih pitanja i u vezi sa Kosovom i Metohijom i u vezi sa našim međusobnim odnosima, dakle, onda to svakako jeste problem. I nadam se da ćemo uspeti da sačuvamo mira. Moj odgovor je da će Srbija sve dati od sebe da sačuva mir. Uveren sam da ćemo imati mir. Uveren sam da rata neće biti, ali ponavljam, nećemo dozvoliti pogrom našeg naroda, nećemo dozvoliti proterivanje naših ljudi, ma gde da ti naši ljudi žive. I to je ono što je naša obaveza i mi ispod toga ne možemo. Ali da ćemo svakodnevno u najtežim uslovima činiti sve da razgovaramo i da probleme rešavamo mirnim putem, uvek ćemo to raditi. Ja ću danas u 12 sati imati telefonski razgovor sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom i naše je da uspostavimo komunikaciju sa njima, da uspostavimo komunikaciju i na terenu, jer NATO ima obaveze koje je preuzeo našim dogovorom u Briselu posle prihvatanja Briselskog sporazuma, a to je da ne bude vojski na severu Kosova, osim po dva uslova. Dakle, samo po dva uslova oni mogu da dođu na sever Kosova. Prvi je da se NATO saglasi sa tim i da kažemo sve da NATO ih hoće da ih vidi u redu, ali drugi uslov, a ti uslovi su kumulativni, a ne alternativni, drugi uslov je da mora se saglasi lokalna zajednica, odnosno Srbi. Četiri predsjednika. Srbi, ni jedan Srbin se sa tim neće saglasiti, sem možda nekih kriminalaca i oni kojima zapadni agenti naređuju šta da govore i kako da govore. Takvih nije malo, ali to se broji, možete ih izbrojati na prste, dve ruke i ne više od toga. Dakle, to nisu svakako hiljade ili desetine hiljada naših građana. Ali kad ste spomenuli NATO, oni su juče upozorili Prištinu da je formiranje vojske u suprotnostima s preporukama alijanse i pridružili su se i Hanu i ostalima. Stoltenberg je rekao da će, ukoliko se to slučajno desi, NATO preispitati nivo svog angažmana na Kosovu. Šta to znači? Pa u svakom slučaju, ja mislim da je ta poruka Jensa Stoltenberga bila dobra i nadam se da će ljudi u Prištini to razumeti. Čini mi se da mnogi pokušavaju da ih urazume, ali da bi naši ljudi u
centralnoj Srbiji razumeli koliko je naša pozicija teška. Ljudi na Kosovu i Metohiji to znaju. Srbi na Kosovu i Metohiji to znaju. Ako pogledate, ne računajući medije koji zaista dobro, čini mi se, žele da prate i da pomognu našem narodu, većina drugih ljudi posle 2 ili 3 dana, dosta nam je te teme, imamo mi svojih problema, ajde da rešavamo to na drugačiji način. Ja mislim da je strašno važno da međunarodna zajednica razume ko želi mir, ko želi stabilnost i da svi razumeju koliko je važno da napravimo dogovor. Dakle, oni koji se raduju propasti svega, propasti svake vrste dijaloga i dogovora, oni ne žele dugoročno i na ozbiljan način dobro Srbiji. Zašto? Pa zato što nećemo mi time što ćemo da govorimo sve je naše, a oni sve je njihovo, nikada postići nikakav dogovor. Vi ste govorite Kačanik je divno srpsko mesto, a ja ću vam reći da u Kačaniku imate više pripadnika ISIS-a ili islamske države, kako hoćete, i Al-Kaide po glavi stanovnika nego bilo koje drugo mesto u svetu. I ja vas sad pitam, a pošto to tvrdite ljudi, a koliko vas je spremno da pošalje svoju decu da se bore sa takvima i da im kažu, ne, ne, to nije vaše kako vi mislite, nego je to naše, kako mi mislimo. Koliko vas? Pošto to kad govorite šta piše u Ustavu, šta piše na drugom i na trećem mestu, ja sam saglasan sa tim. I za razliku od drugih koji su nam postavljali granicu između Srba i Srba na Brnjaku i Jarinju, ja vas samo pitam, a koliko vas je spremno decu da pošalje? Hoćete li vi svog momka da pošaljete? Sa najvećom srećom i zadovoljstvom. Hoćete li da pošaljete oca? Hoćete li pošaljete brata? Ili bilo koga? I da uživate o tome? Dakle, naš posao je težak. Da vodimo odgovornu politiku, da vodimo politiku mira, a da istovremeno ne vodimo politiku baš nas briga za naš narod, nego da pokazujemo brigu za naš narod. I da ljudi i na severu i na jugu znaju da imaju svoju državu u sebe. Mislite da je lako, oni već koliko, 13 dana ne može da uđe srpska štampa. Pa neko je morao da progura bar 2 ili 3 dana da prođe srpska štampa. A to je radio neko od nas, nije radio neko bez veze. Zato što taj bez veze bi tražio ne znam šta i kakav novac. I to da imaju ljudi i hleba i mleka svežeg svakog dana, sem ljudi, govorim pre svega o severu Kosova i Metohije, dakle, to neko mora da doturi. Neko mora da uradi. Pa neko to mora da radi na dnevnom nivou. Vi pomislite, jedan put sam izrekao nekakav stav o Kosovo i Metohiji i završio sam posao. Nije, to je dnevna borba, dnevna bitka. Dnevna bitka za položaj našeg naroda, za normalan život naših ljudi. Uradili su nemoguće stvari. Uradili su stvari koje su toliko loše, toliko neshvatljive za 21. vek. Da su nas doveli u ugao i u nemoguću poziciju. I sad, mi smo pričali o poseti Parizu i kada je bila 100-godišnjica pobjede, odnosno, kako oni kažu, primirje u Prvom svetskom ratu. Dakle, evo sad ste imali sahranu Džordža Buša. Znate gde je Tači sedeo? Između Merkel i Dude, poljskog predsjednika. Hajde mi objasnite po kom protokolu. Nemačka na američkom je G, Germany, dakle, K, Kosovo daleko. Daleko i Poljska. Hoću vam kažem, dakle, da je to moglo ili uz novac, lobista, ogroman novac, koji Srbi da potroše jedan dinar, jedan dolar, ovde bi nas vešali po Terazijama, zašto su svi mnogo pametni, svi misle da bi te pare pametnije iskoristili. A ja vam kažem da je za novac to sve završavano i u Parizu, i u Vašingtonu. Dakle, ili je druga stvar koja bi bila katastrofalna da je istinita, a verujte mi nije, to je da je neko toliko ostrašćeni navijač Prištine, da će Tačija uvek da smesti na najbolje mesto i da kaže ovo je naše mezimče o kojem mi moramo da vodimo računa i niko drugi ne smije se pita. E, mi ovdje imamo kombinaciju. Manji je uticaj, ali svakako značajan uticaj i činjenica da im je Amerika i tata i mama i baba i deda i strina i ujna i da će da ih guraju na sve moguće načine. To ljudi u Srbiji moraju da razumeju. I sa druge strane, ogroman novac koji njihovi iseljenici plaćaju. Ne njihova kvazi država,
njihovi iseljenici. Najvećim delom njihovi iseljenici iz Amerike, pre svega iz Njujorka, drže pola Manhattana na različite načine. I naravno, iseljenici iz Švajcarske, Nemačke, Severa, Italije i tako dalje. A u stvari to su ti Amerikanci. Poslušamo, da li se to deluje duboke države, ko je to ko podržava i sve ostalo? Podržavaju pare. Pare. To je to. Novac. Dakle, nemojte ljudi da imate bilo kakvih iluzija da je nešto drugo u pitanju. Zamislite Tačija, čuvenog borca za ljudska prava koji zaslužuje da sedi pored Merkel. Kako bih vam rekao, od najsnažnije evropske države do nečega što nije prineti državi. Ali upravo kada govorimo o svemu tome... Samo izvinite, samo jednu rečenicu još. Naši ljudi, ja sam govorio o dve stvari koje ljude molim da imaju u vidu. Molim ih da imaju u vidu jer sam veoma uplašen očekivanjima koje naši ljudi imaju. Veoma sam uplašen. To može da nas takođe dovede u užasnu situaciju. Prva stvar je, ljudi, nas je na Kosovu i Metohiji između 5% i 6%. Nas je južno od Ibra 2%. Dakle, hoću da samo ljudi znaju o čemu govorimo. A za to smo krivi i mi. Za sve ono što smo radili i 99. I posebno za sve ono što smo radili posle 2000-te, gde se nikada i ni jednog trenutka nismo borili za svoj narod na Kosovu i Metohiji. Gde smo sami donosili rezolucije i predlagali odluke Međunarodnog suda pravde, ćutali na odluku o nezavisnosti Albanaca, ćutali. Jedno veče se pobunili i posle toga su svi sve zaboravili. Kao da se nikada ništa nije desilo. Sami smo sebe izbacili iz Ujedinjenih nacija, sami smo se saglasili da postavimo granicu na severu Kosova i Metohije između Leposavića i Raške, dakle, i Zubinog potoka i ovamo Ribarića i Novog Pazara. Dakle, te greške ljudi moraju da razumeju. Ne možete da ne platite u istorijskom smislu. I greške i loše političke odluke uvek se plaćaju u istorijskom smislu. I uvek su se plaćale. Ne može Nemačka da kaže, mi smo u Königsburgu imali Fridriha I. 1702. Dajte nam, ljudi, Kaliningrad današnji. Ili ne može da kaže danas, pa u Strasburu i danas živi originalnih Nemaca ili kako hoćete više nego što živi Francuza. Strasbur je Gete. Gete je Strasbur. Koga znate da je nešto napravio vezano za Strasbur, uradio vezano za Strasbur, ako to nije Gete? Ali je Francuska. Ali je Francuska. Dakle, ja samo hoću da vam kažem da će te greške kad tad skupo da nas koštaju. Koštaju nas danas. I ja ništa ne najavljujem ljudima loše, jer ja znam da ljudi vole da slušaju samo dobre stvari. Ja im samo govorim ono što je realno i objektivno. A pri tome smo prvi put došli u poziciju da dobijemo mnogo više nego što imamo, da se borimo za to. Srbi su rekli, nećemo to. Nema problema. E sad ćemo da se mučimo iz dana u dan, da nemamo ništa i da se borimo, da ne pričam o tome da ne možete da se koncentrišete. Ja sutra idem u Kragujevac. Za to živite, za to radite. Za to se borite. Za to sam ponosan da danas imamo rast 4,5%, a imali smo pre samo 7-8 godina minus 3,1. Dakle, sada ćemo da napravimo više od 2 milijarde novostvorene vrednosti evra za godinu dana. Tada smo pravili milijardu manje. Milijardu i 200 manje u odnosu na prethodne godine. Treba da otvorim velelepnu fabriku, gde već gotovo 1000 ljudi da radi. To je ta lepotica, taj Mind Park tamo koji je taj divni čovjek Milanović sa Siemensom i sa ostalima radio. Dakle, treba da vidimo, ljudi, kako će tu još 2-3 fabrike da dođu na to isto mesto, u taj industrijski park. Da Šumadija prosto, posle Forverka kojeg ćemo da otvorimo u martu u Čačku, posle, dakle, taj deo Moravičkog okruga, posle Kromber Schuberta u Kruševcu, posle Leonija u Kraljevu, posle Turaka u Kraljevu, posle svih tih fabrika, da vidimo šta ćemo još u Pomoravlju, u Ćupriji da donesemo, dakle, jer imaju dobru industrijsku zonu. Kada to završimo, nema više problema sa Šumadijom. Za to živiti i raditi, umesto da se samo tome posvetim. Da ceo dan samo idem u one, kako bih rekao, ture po Nemačkoj, po različitim pokrajinama, da ubeđujem njihove investitore da dolaze. A moj Švaba, kako ga ja zovem, savjetnik Jörg Heskens, kog je poslala nemačka vlada, se samo time bavi.
I umjesto da mu pomognem po tom pitanju, vi svakoga dana morate da se bavite pitanjima kako da nerazumno rukovodstvo Albanaca u Prištini koliko toliko držite pod kontrolom u smislu pravljenja još veće štete za sve nas, zato što nema nikakve sumnje da poruke koje su slale će se odraziti na investitore. I džabe mi je što se u ovom trenutku hvalim činjenicom da imamo 10,7% više investicija nego u prethodnoj godini, koja je bila izvanredna po broju stranih direktnih investicija. Što će Srbija znači da ima 57-58% ukupnih stranih direktnih investicija na Zapadnom Balkanu. I džabe mi je sve to ako neko ugrožava mir. I džabe nam je sve to ako neko ugrožava mir. Zato što je svima lako da pucaju i da gledaju u ekran. A kad pitam nekoga hoćeš da ideš u rov, kad pitam nekoga hoćeš ti da pošalješ nekog svog da pogine, e onda neće niko. Pa se Srbi dogovorite. Samo se dogovorite. A dok se svi mi dogovaramo šta ćemo i kako ćemo, ja ću da vodim politiku mira. Ali istovremeno sam jasno rekao, zajedno sa vladom Srbije i zajedno sa svima drugima, koje su granice koje ne možemo da pređemo i gde ćemo i odakle da zaštitimo naš narod po svaku cenu. I kraj priče. Da li je ta politika mira koju vodimo, na neki način ne možemo reći da zavisi samo od nas, sami ste to rekli, da je to nerazumno rukovodstvo, s druge strane te sve najave koje čujemo njih. Apsolutno nerazumno rukovodstvo, takve poteze nikada neko racionalan i razuman ne bi preduzeo. Imaju li podršku? Znači, meni sad da vam kažem nešto. Meni to na pamet ne bi palo. Ja sam bio iznenađen i zaprepašćen, jer vi računate, znate, neko će, borite se sa protivnikom, za šahovskom tablom ste, razmišljate koji je pametan potez, koja je to kombinacija koju može da odigra. A onda on uzme po vas gađa figurom. I vi sad, kako ćete da odgovorite? Šta god da odgovorite, ako tražite kontumaciju od sudije, da ga diskvalifikuje, sudija kaže, ja nisam video, pravim se blesav. Sad, ako ga udarite, uzvratite na isti način, sudija video. Dobit ćete vi kontumaciju. Sudija je video. Dakle, ako nastavite da igrate, postoje se pitanje, će li sledeći put celu tablu da uzme da vas gađe? Ili će da uzme flašu pored da vas gađe? Prosto, vi više nemate racionalnog oruđa da se suprotstavite iracionalnim odlukama. Sumanutim odlukama. Suviše su dugo možda bili miljenici, suviše su dugo imali podršku, pa je to evoluiralo možda i ovo nerazumno sve, u sve ove nerazumne poteze, a možda i ne, ali s druge strane vidimo da oni najavljuju neku vrstu etničkog čišćenja 15. napada Severa. Ne samo, ne mislim ja da će oni 15. da napadaju, niti imaju snage, ali nikada ne možete ništa da isključite. Pa da li ćete prema Haradinoj do tada još biti na vlasti, imati još 12 dana, tako kaže Haradinoj? To je druga stvar. Bavit ćemo se time, siguran sam tokom emisije. Ali da se vratim na ovo. Prvo, ja sam veoma srećan zbog reakcije našeg naroda. I u Štrpcu, i u Gračanici, svuda, južno od Ibra i naravno u sve četiri opštine severno od Ibra. Naši ljudi imaju toliko duha, kao i jučerašnja ona utakmica koju su naši klinci odigrali. Fasciniran sam energijom koje su žene, Srpkinje, sa severa Kosova pokazale. To je bio najveći skup žena u Evropi, na takav način, protestni skup žena u Evropi u poslednje vreme. I niko to nije objavio od evropskih i svetskih medija. Zato što im je smetalo da se pokaže šta srpske žene misle, šta Srpkinje misle. Ali se divim ljudima koji na miran način protestuju na dnevnom nivou, iako dobro razumeju, ne nedostaje njima danas mnogo toga. Ali opstanak odluke o taksi, bilo da je od 5, 10 ili 100%, to je za nas užasno teško. To je za nas užasno teško i jednostavno teško da ima opstanka našem narodu. I zato su to naši ljudi razumeli. Što se tiče opstanka na vlasti i onoga što je Haradinaj rekao, ja sam mislio da je to neki bezvezni intervju, jedan od mnogih, kao što su ga neretko davali. Onda sam shvatio da to imalo je svoju poruku. I to je dato, ne zaboravite, i pre uvođenja taksi, ili na dan uvođenja taksi. To je dato pre nego što su pokušali da likvidiraju Milana Radojičića i kada su krenuli sa hapšenjima po Severnoj Mitrovici. I neko je to sve izračunao. Nije Haradinaj sasvim sigurno glup, ali nije čovjek koji je u stanju na takav način asocijativno da povezuje stvari. Dakle, da nikoga ne podcenjujemo, ne mislim
ništa loše da kažem, ali to je iznad njegovog nivoa mislenog procesa. Kontemplativnog promišljanja, dakle. On je to uvezao na kraju i rekao je, ovo je način na koji ćemo da ostvarimo svoje ciljeve ili ćemo da srušimo Vučića u Beogradu. Na šta su računali? Računali su na to da ako ubiju Radojičića, da nikada više niko neće moći da kaže da Olivera Ivanovića nije ubio Milan Radojičić, a Milan Radojičić je iz Srpske liste, a Vučić je podržavao Srpsku listu, mora da i on nešto ima sa tim. To je bila njihova prva nakana i zato su na to računali. Drugo, uvođenjem taksi znaju da time značajno nanose štetu srpskoj ekonomiji, srpskom biznisu. Istovremeno znaju da bismo bili pod velikim pritiskom našeg naroda, kao što logično je jesmo, sa Kosovo i Metohije, jer osjećamo tu vrstu odgovornosti, iako su to divni ljudi koji razumeju da oni moraju da se bore, ali moramo i mi zajedno sa njima. I naravno, bilo je tu još nekih faktora, jer kao što ste videli, to vam je organizovanje tribina različitih agenata. I nemojte da mislite da to vam priča neko o bajke agenata, ljudi koji rade za strane službe i koji vam govore svakoga dana Srbi se bolje osjećaju u Prištini nego u Kosovskoj Mitrovici. To su im izveštaji. Ne, ne. To oni govore javno ovde. Zašto? A pri tome su pobegli iz Prištine. Ti Srbi koji to govore su Srbi sa Savskog Venca, sa Dedinja, pobegli su iz Prištine, ali govore da je bolje biti Srbin u Prištini nego Srbin u Kosovskoj Mitrovici. A u Kosovskoj Mitrovici nikad nisu bili i nikad nisu živeli. Više sam puta ja bio u Kosovskoj Mitrovici nego oni. A iz Prištine su pobegli, glavom bez obzira. I jedine sastanke koje imaju, imaju ih samo sa inostranim agentima kojim govore kako i na koji način da deluju što protiv mene, koga vide kao nekoga ko se suprotstavlja stranoj dominaciji i kao nekoga ko neće da dozvoli da stranci upravljaju Srbijom, a neću, dok sam živ, neću dozvoliti strancima da upravljaju Srbijom. Ma kako da se ti stranci zovu. Dok sam politički živ, naravno, niko me neće pitati ukoliko nisam politički živ. Dok sam politički živ, neću dozvoliti da Srbijom upravlja strana ruka. Srbija je slobodna zemlja, nezavisna i suverena zemlja. I neću da dozvolim da bilo čiji agenti upravljaju ovom zemljom. I to vam kažem sa punom zbiljom i zato je Srbija poštovana u svetu. Jer Srbija, nema problema, možemo da razgovaramo sa svima, sve ćemo da čujemo, sve ćemo da saslušamo. Nije vas narod Srbije birao. Nisu vas građani Srbije birali da upravljate ovom zemljom i da je razarate. Da je razarate i uništavate. Pa oni meni govore, kad je već reč o Radojičiću, pa kažu, evo Vučić je njega odbranio i rekao da on nije ubica. Da. To nisam govorio godinu dana dok nije bio saslušan. To nisam govorio godinu dana, pošto godinu dana proveravamo sve moguće navode da vidimo i tog Radojičića i sve druge da li su u tome učestvovali. Na kraju čovjek pristao da ode na poligraf. Na nekim stvarima je drugim, gde prvo se radi takozvano pretestiranje, da vidite da li radi poligraf na toj osobi. Jer imate neke ljude, jedan u hiljadu, koji uspeju da pobede poligraf, ali uspeju da ga, u stvari nikad ga ne pobede. Vi znate da poligraf na njima ne radi. Ovde proverite da li radi ili ne radi. Proverite da li radi. Padne na nekim stvarima. Oko ovoga ni na jednoj stvari nije pao. Da ne pričamo o drugim stvarima koje mi imamo tu. Ali o tom potom nadležni... Govorimo o slučaju ubistva Olivera Ivanovića. Dakle, a onda ćemo da vidimo šta ljudi po tom pita... Šta će naša istraga do kraja da pokaže. Jer njihova istraga nije pokazala ništa. Ništa nisu dostavili. Tražili smo im čaure. Tražili smo im čaure da nam dostave u roku od 5 dana da bismo mogli nešto da uradimo. Sa tim nikad nam ih do danas nisu dostavili. Danas smo vidjeli neku vezu, su dostavili neke plastične čaure, nešto slično tome. U suštini... Kako je važno bilo da nam dostave čaure zato što postoje neslaganja službi oko toga iz koje puške je pucano. Jer ako bi se pokazali ispravnim tvrdnje srpskih službi bezbednosti, mi bismo mogli odmah da vam damo ime ubice. Ne dakle, priču, bajkoliku, to bi mogao da bude taj i taj, mi bismo dali ime ubice. Problem je u tome što mi nismo imali pristup mestu uviđaja, mestu zločina, i oni su to radili i sve vreme pravili političku priču zajedno sa različitim inostranim agenturama
kojima je uvek odgovaralo, ne bili srušili sever i ne bili obezbedili punu nezavisnost Kosovu, punu državnost Kosovu na celoj njegovoj teritoriji, jer oni računaju da su se jugom završili. Dakle, sve vreme je bilo kako da slomimo sever i kako da slomimo slobodarski duh i pristup koji ima Vučić čuvajući nezavisnost i suvereno Srbije. Dakle, i to je njihov cilj, nije to nikakva tajna. Zato je bila magla tog dana, iako magle nije bilo, zato ja ne mogu da dobijem satelitske snimke kad razgovaram sa šefovima stranih tajnih obaveštajnih službi, dakle, i sa svima drugim. Ta magla za nas će uvek da postoji tu. I to ljudi ne treba da imaju nikakvu iluziju. Ono što je meni smetalo sve vreme, mada sam, danas sam se navikao da za sve apsolutno budete krivi, to je da jedan deo ljudi u našoj zemlji jedva čeka da optuži svoju zemlju, da optuži svoje rukovodstvo, jer im se ne sviđa činjenica. Videli ste šokiranost ljudi time kada sam rekao da Milan Radojičić sam siguran i ubica. Šokiranost. Zato što su oni stvorili sliku o tome. Oni su ga optužili i osudili unapred. Jer to je jedino što se njima sviđa. To je jedino što se njima sviđa. Ta konstrukcija kao takva je. Pa naravno. Pa to mi je priča posle predsjedničkih izbora. E, izbori su pokradeni. A dajte dokaze, izbore su pokradeni. Dajte mi jedno biračko mesto. Ni jedno biračko mesto nisu našli. Ni jedno. Pričali bajke o peglanim listićima, gluposti koje kakve izgovarali, lupetali nešto svakog dana, tri meseca. Zašto? Pa zato što su oni u svojoj glavi stvorili sliku da oni pobeđuju. Kad se krećete u uskom krugu ljudi, pomislite da je to stvarno tako. I onda živite neki svoj život van realnosti. E tako su sad. Ovaj čovjek je ubica, mi smo ga osudili, svima smo to ispričali, a sa njim je uvezan Vučić, sa njim je uvezan taj i taj. I onda otprilike, jao, pa mi smo šokirani. Pa nemoguće da je neko drugi ubica. Pa zašto bi bio neko drugi ubica? A sad vam ja kažem da ima pet, najmanje šest mogućih verzija sa stostruko jačim motivima nego što bi ga imao bilo ko drugi od Srba. I da vam ja pričam i ko je Ajeti, i ko je Hakim Asani, i kad je ubijen, i zašto je ubijen, i kome to prebacuju, i ko je tunela ili tupela ili kako se već zove, nije ni važno, i ko se tu kome svetio, ko je postavio bombu pod Niš Ekspres, sa kim je bio u kontaktu i komu je rekao da će biti oslobođen čim Eulex ode sa Kosova i Unmik ode sa Kosova i tako dalje. I kakve su se tu sve, šta je radio izvesni Zekaj dan uoči ubistva Olivera Ivanovića u Kosovskoj Mitrovici, gde je na koji ulaz ušao, na koji izlaz izašao i tako dalje. A to ih nikad ništa nije interesovalo. Nikad ih ništa nije interesovalo. Ma kakvi? Samo Vučić je kriv. Vučić je ubica. Vučić je hteo da ubije Borka Stefanovića. Vučić poslao policajca koji je najteže batine dobio, pošto je policajac stao između njih i branio ih. Ovi su bili toliko, nije, bilo ih je manje, nego ovih, ali su bili toliko snažniji da ovi ništa nisu mogli da im se suprotstave na koji način. I policajac ih je spasio. Uhapšeni svi. Biće procesuirani. Ma uhapšeni svi, za razliku od svega onoga što oni rade svakoga dana. Uhapšeni svi, neću to tako kao da imam, pa slušam danas, kaže neki, pa svi su, kao to su i vlast, i opozicija, i tako dalje. Ma nemoj da pričate gluposti. Ma nemoj da pričate gluposti. Ispričat ću vam šta je to što rade ovde u zemlji i šta pokušavaju da naprave. Da li je to scenario eskalacije? Da li je to scenario nekoj vrste konflikta, širenja konflikta, kontrole krize, upravljanje krizama? Pojedine zemlje, pojedine sile imaju problem sa mnom. Reću vam ja koji je. Prvo što neću da prihvatim da oni donose odluke u ime građana Srbije. Neću to da prihvatim nikada. Ne pričam o ambasadorima, ja pričam pre svega o stranim silama. Ambasadori su legitimni zastupnici pojedinih zemalja. To je njihov posao da rade. Pošto to neću da prihvatim, podsjetit ću vas, kada su provodili te idiotske proteste posle izbora 2016. godine ili 17. predsjedničkih izbora, kad su bili, nije ni važno. Dakle, 16. ja mislim. Ne, 17. 17. 18. smo imali ove. 17. smo imali u aprilu predsjedničke. Kad su krenuli u te idiotske proteste, u kojima su suštinski tražili da ja postavim Sašu Jankovića za premijera. Oni nisu
to rukovodstvo koje je to organizovalo sve, pravili su kao da se ne zna ko organizuje. Čekajte, ljudi, ste vi dobili taj zahtjev pismeno, ne, ljudi, uspjeno? Ne, to su nam oni saopštili kad su se posvađali između sebe. Aha, dobro. Ali ja nisam, upravo ste dobro pitanje postavili, Sarapa. Ja, problem mnogih u razgovoru sa mnom je u tome što ja neću da ih primam. Ja sam imao veliki pritisak iz svoje stranke, iz vlade tada, da počnem da ih primam na razgovore, da se nešto utiša, da se nešto smije, ja sam rekao, ne pada mi na pamet. Možete da me ubijete, pa šta je to strašno? Časno poginete štiteći slobodu i nezavisnost otadžbine. A napadaju vas zbog toga što ste, a znate da ste čisti, znate da niste ukrali ni jedan glas, znate da ste pošteno pobedili, ne ubedljivo, nego više nego ubedljivo, onako kako niko u Evropi ne pobeđuje sa 55, 56 prema 15-16. Bez drugog kruga i tih... Pa nije drugi krug, 56-16, nije to ljudi 52-48 pa da kažete nema drugog kruga. 56-16. Dakle, i na sve to, kada se dogodi, onda vam kažu, e, sad moraš da primaš, pa da se to ubaci, pa da vidimo da se ispuni, pa da se napravi nekakva vlada spasa nekog. Vlada spasa. Svojim što su opljačkali zemlju, svojima što su razorili zemlju, ja neću da je pravim. Nek narod glasa za njih. Mogu da me ubiju, mogu da rade šta hoće, neću. Neću da pravim kompromise sa lopovima i sa onima koji su razarali zemlju. Neću i to me uopšte ne interesuje. Šta je sudbina? Možete to traži da me, i sada. Možete da me ubijete, pišta, pišta, ništa. I ništa mi ne možete drugo. I ništa mi ne možete. Ja se vas ne plašim. Ja se vas ne plašim, znam kakve ste kukavice. Pa pogledajte šta rade, pokušavaju da vam naprave ljudi koji su najgori nasilnici. Ljudi koji su najgori nasilnici. Vam organizuju protest protiv nasilja. Najgori nasilnici. Batinaši. I Dveri u šetnji protiv nasilja. Ta mala fašistička stranka u šetnji protiv nasilja. I ništa nisam preterao, oni se time ponose. Jedino bi volio da su veća fašistička stranka. Pa su oni tukli ovde vaše dve Maru koleginice, da. Gordanu i Maru, koje vređaju posle toga. Ma nije im dovoljno što su ih pretukli. A dobro, imali smo izveštaj raznih medija da je gospodin Đilas tuko bivšu ženu, tasta. To su bile neke... To su, od toga je vođena istraga. Čuli smo i da je to zataškano, da je to negde završilo u fioci. Sve evo, te prijave. Evo danas na naslovnoj informira. Nevjerovatno. Čitali smo prilistanje. Da se vratim. Dakle, na ono što smo svi videli svojim očima. Kako prijava može da nestane protiv nekoga za takvo delo? U nekim institucijama? Morate da pitate policiju šta je sa tim radila i tužilaštvo pre svega, jer tužilaštvo u našem zakonu vodi istragu. Ali da se vratimo na ovo. Tukli su dve devojke, dve žene. Jedna bitanga je nokautirala Gordanu. Niko nikada nije rekao izvinite. Niko nikada. Ni taj to ni danas ne kaže. Obradović je napadao ženu u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Sećate se kad su ih neki ambasadori na silu ubacivali u Narodnu skupštinu. Na silu ih ubacivali u Narodnu skupštinu. Članicu Republičke izborne komisije. Tako je. Članicu Republičke izborne komisije ili službenicu Republičke izborne komisije. Hvatao je za ramena, za ruke. Žena kaže, ostavite me na miru. A on viče što bežite i ne znam nije šta sve. Dakle, to je čovjek koji je napadao Martinovića. Zamislite, gađate ga. Od kompjutera. A miš, šta bi drugo nego... Ali ajde da ne govorim. Ono što mislim i ono što mislim i što bi nekada kao čovjek morao da kažem. Dakle, i Martinović imate koji reaguje mirno, staloženo, da mu se divim kako je reagovao. Pa niko od nas tako ne bi mogao da reagovao. Vidimo nove uvrede sada upućene Maji Gojković. Ali pratite to što se dešava u Skupštini. Ona se pretvorila u neko svojevrsno ratište. Ljudi govore o borbi protiv nasilja. A borbu protiv nasilja će da predvodi čovjek koji kaže, izvinjavam se gledalcima, da će da mokri ili piša po našim grobovima. To je jedna fini gospodin, znate, onako elita. Vrlo obrazovan jedan čovjek. Ne bih rekao. Obrazovao se po klubu Stupica gdje su lupale glave kome stignu i tako dalje. I hvali tog osuđenog ubicu Zorana Đinđića, gospodina takozvanog Gulemeka Legiju. Idemo dalje sa ovim. Kaže čovjek da je Maja Gojković fuksa. Možete li zamislite goru stvari, goru uvredu da neko kaže? Aj pitajte Mladena šta bi uradio da to neko kaže da je za vas.
Ajde, pitajte ga. Ajde, pitajte, pitam vas ovde, momci. Što radite? Šta biste uradili da vam to neko kaže za suprugu, ćerku ili sestru? Da, mislim da znamo odgovor. Čekajte. Šta biste uradili? Ili biste rekli da je to neki fini gospodin koji vam je suprugu, ćerku ili sestru nazvao Fuksom? A onda kad mu ona odgovori pa kaže, ljudi, vi ste svi poludeli, vi se zabavljate ovakvim izjavama. Oni kažu, Maja Gojković uzvraća, kaže, Maja samo kuka, i to stave na naslovnu stranu svojih novina, Maja samo kuka i vređe. I vi stanete i ne verujete. I vi stanete i ne verujete. I onda u stvari vidite da je sve laž i da je sve politika i da su sve dvostruki aršini. Jer čak i neke iz moje stranke, koji im se sviđaju, kada ih 50 puta manja uvreda, one stave strašne uvrede na račun tih i tih. A kad Maji Gojković kažu da je fuksa, to je, čini mi se, nisam u stanju da gradiram. Ne znam koja je gora izjava koju možete da izgovorite o nekoj dami, o nekoj ženi. A šta mislite kako se osjeća Majina majka? Ili Majin brat? Aj pitajte te ljude kako se osjećaju kad im neko kaže da im je sestra i da im je ćerka fuksa. I kad ona nešto odgovori, a onda svi stanu koje, ej, pa to je u redu. Šta u stvari hoću da vam kažem? Oni su svojim ekstremnim, divljačkim ponašanjem pomerili granice ponašanja u celom društvu. Njihov lider govori o tome kako treba Afroamerikanac sa ne znam kakvim polnim organom da siluje premijerku Brnabić. I svi ćutite o tome. I svi ćute o tome. Ne ćuti možda dva medija u Srbiji. Svi ostali ćute. Jer je sramota da se o tome govori. Sramota je da se govori o ljudima koje napadaju. Juče sam video, pazite, priveden je neki magarac koji preti ubistvom. Aj preti ubistvo dvojici drugih ljudi, preti meni, nevažno. A preti nestankom, kidnapovanjem ili ubistvima članovima porodice. Oni kažu, čovjek je uhapšen zbog tvita. Ne, ne. Čovjek ovde nijedan nije uhapšen ni zbog jedne reči. Čak ni zbog toga što je nekome rekao da je fuksa. Zbog namere uhapšen. Ne, uhapšen je zbog pretnje ubistvom. Zbog pretnje ubistvom. A znate šta onda kažu kad ih privedete? Svi oni su naučeni od advokata šta da kažu. Znate, ja sam tu u emotivnom rastrojstvu, bio sam neuračunljiv, inače ja to ne bih nikada, znate, i tako dalje. 5 minuta dok pišeš si neuračunljiv, a pre i posle si uračunljiv. Ali to ih sve advokati nauče da tako kažu, da bi izbjegli odgovornost za to. A onda doneo sam sad ljudima da vidite dokle su došli, dokle je taj njihov govor i sve to što su uradili. A nema sličnih primjera na drugoj strani. Jer svaki sličan primjer mi odmah osudimo i odmah uhapsimo. Kada prete Slaviši Lekiću, mi odmah uhapsimo te koji prete. I tada nema da se priča o slobodi tvitovanja ili ne znam nija čemu. Ali kada prete ubistvima nama, a onda je tu u redu, pa sam mislio, da pretiš ubistvima, ok. I to nije problem. Hoću da pročitam nešto. Šta se dogodilo? Hoću da pročitam, ni to ih ne zanima. Ali ja neću da govorim da optužujem bilo koga ili bilo šta. Iako mi je ona žena divno, divna jedna gospođa. Tako video sam prvi put na televiziji, kažu da je naš jedan od najboljih aktivista. Ja joj želim da se oporavi i doći ću u Lučane da je vidim i... Znate šta? Da je poklonim malo pažnje i nadam se da ću da vidim kod nje osmeh na licu. To je sve. Ali ja ne volim ono što rade oni. Da vidimo, da mi dobijemo stvari crno na belo. Mrzim da nekoga lažno optužim. Mrzim. Pogledajte, oni su vodili hajku protiv nas, što je tobože neki se sklonio, jer taj čovjek je mnogo fin i veliki borac protiv Vučića. Ime tog čovjeka neću da izgovorim, onda ću vam pročitati. Govori o meni, naravno, mene nije sramota, pošto već govore stalno i Vučiću pederu i sve drugo, pa sada čujete. To je bilo, kaže, dok su musne kao zgažene trešnje još bile dobre, kao i njegov kravlji jezik koji je sada samo dobar za gulaš paprikaš. Od svih musliju Vučića, ja sam valjda musliju, pošto je moja majka varala moga oca sa nekim Albancem, pa sam tako ja rođen kao Albanac, a ne Srbin Vučić i tako dalje. Dakle, zadržao sam samo Milicu. Milica je moja 16-godišnja ćerka. Kaže, zadržao je samo Milicu da mi radi felaciju i kad sam joj rekao da je najbolja od njih, Vučića, muslima, odgovorila mi je da joj to isto kaže njen tata i deda i stric i brat.
I za tu bitangu, kada je potražen na adresi, onda su rekli da je pobegao negde. I sada se ja pitam, a šta biste sada poradili da vam neko to za ćerku kaže? A tražili bi ga. Tražili biste ga. E i za tu bitangu, koja mi ovo za ćerku govori, ja sam kriv. I za tu bitangu. I za sve druge. Oni da mi pričaju o nasilju. O nasilju da pričaju Đilas, Sergej Trifunović. Đilas koji je tukao ljude po Sopotu i Kaluđerici. Samo zato što su bili protiv njegovog lopovluka u gradu. Protiv toga što je čovek ukrao 500 miliona evra. 500 miliona evra je prihod njegovih privatnih kompanija u vreme dok je bio na vlasti. I garaža i sve su to prikazi. Garaža je samo dokaz bahatosti i bezobrazluka i bezobzirnosti. Garaža je dokaz samo bahatosti kako ne poštujete svoje građane, kako ne poštujete svoj narod, kako mislite da možete da uradite šta hoćete. Dokaz bahatosti. A kako, mislim, možemo da se... Dokaz bahatosti i ništa više od toga. 500 miliona evra, ali vi razumete, čoveče, o čemu pričamo? Da. Kaže jutros neka novinarka, pa kaže, objasnio, šta je objasnio? 500 miliona evra. Ti si gradonačelnik i zarađuješ 500 miliona evra na privatnoj firmi. 500 miliona evra, ljudi, ne 500 miliona dinara. Jel razumete o čemu pričam? Ti mi pričaš o poštenju, pričaš mi o PKB, o dobar menadžment. Pa ti si postavio menadžment koji uništio PKB. Pa doveli ste nam RTB Bor do 1.300.000.000. Nudili ste kikiriki ljudima u Boru. Mi zamolimo, molimo ljude i Šija i Putina. Njihove firme učestvuju na tenderu. Obezbedimo budućnost za Bor. Istok Srbije će da cveta. Ta banda kaže, ne, pa to je katastrofa. Treba dobar menadžer. Koji dobar menadžer? Po vaše vreme smo videli kakve ste menadžere imali. Nama treba kapital, nama treba novac i nama treba naravno i bolji menadžment. A ne lopovski kao vaš. Ljudi koji su 5000 fabrika zatvorili u Srbiji. Svaki dan radim na dovođenju fabrika, ne mogu fabrike, ne mogu da nadoknadim za 10 godina sve ono što su oni uništili za 3-4 godine. Investicije su nam najviše, nezaposlenost nam je najniža. U istoriji nam je nezaposlenost na najnižem stepenu. Ali ne sme to da se kaže, zato što je tome doprinio i Vučić, jer jedino što smemo to je da ga mrzimo. Ne sme da se kaže da smo šampioni u stranim direktnim investicijama. Ne sme da se kaže da smo sada vratili 900 miliona evra pre dva dana i smanjili javni dug na 54%. Biće nam u januaru već 48%, 49%. Mi sa 79 na 49, Makedonija sa 26 na 52,3. Crna Gora koja je bila ispod nas ići će vam za godinu dana na 90% bruto domaćeg proizvoda. Ništa ne valja. Ne valja kad se gradi. Kaže, ljudi, pa šta će vam nacionalni stadion? Pa kod nas ljudi čekaju u redu za bolnice. Ma nemoj. Pa čekaju. Čeka 75.000 ljudi. A znaš koliko je čekalo u vaše vreme? 250.000. Sa 250.000 ljudi na listi za čekanje smanjili smo na 72.000. I nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan. Juriću Lončara i vladu da se to završi. To mora da se završi za godinu dana. Da nema više nikoga na listi čekanja. Ali ti mi govoriš koji si imao 250.000 ljudi. Pa ne smemo da gradimo ni nacionalni stadion. Pa ne smemo ništa da gradimo. Ne bude da ne radimo ništa kao vi da krademo i da mi budemo bogatiji. Neću na to da pristanem. Neću na to da pristanem. Zašto? Zašto ste mi krivi za to? Pa zato što su izgubili, mnogo para. I ja to znam. Ja sam vama rekao još 2012. i 13. kada je Mišković uhapšen, da će ta borba biti gotovo nemoguća. Borba sa vetrenjačama. Pa nije Đila sam radio PKB, nego s Miškovićem. Pa nije novine imao sam Đilas, nego Mišković i Đilas. I tu, naravno, i njegov drug Šolak. I sve te priče su upleteni, a Vučić im smeta jer im ne da da imaju 500 miliona evra kao što su imali nekada. Iz budžeta. Pa ja hoću da narod dobija posao, da narod živi bolje, da plate budu veće. A neću da vam govorim, pogledajte plate u januaru koje će vam biti oko 465 evra ili u martu kada prvi put budete mogli da ih merite i 330 kakve smo nasledili. Pa izvinite, je li to mala razlika? Pa 26-27% rasta. Pa je li to mala razlika? Ili vi mislite da to preko noći može da bude 1500 evra? Pa ne može. Ne može. I to je nemoguće. Taj koji vam to kaže, taj vas laže. I pri svemu tome,
im kažem svaki put, ja nemam, imam svu imovinu na proveri. I ta šira porodica o kojoj mi pričate, nemam imovine više, već za nešto imam manje. Jer je moja majka prodala jedan stan koji je kupila prodajući svoju kuću u Bečeju Moše Pijade 44 i tako dalje. I nemam, jer mene to ne interesuje. Mene interesuje da ostavim ovakve rezultate. Javni dug, stanje zaposlenosti, investicije, bruto domaći proizvod, suficit u budžetu. Da imamo uvek isti kurs dinara prema evru. A njima za 4 godine sa 75 dinara za evro na 118 dinara za evro. Je li tako bilo, ljudi? Je li tako bilo za 4 godine? Pa kažete mi, je lažem ili govorim istinu? Kod nas je 118, dođe do 122, pa se vrati na 118. Je li tako? Jeste, apsolutno. Pa jeste. I šta ćete sad? Tim gore počinjenice. Zato morate da vređete, zato morate da pretite i zato sve ovakve gadosti morate da izgovarate. Ali zašto se sve politizuje? Vašu porodicu politizuju, politizuju sve što smo govorili do sada i sada politizuju neke biznis poteze. Evo, konkretno, bio nam je jutros i gospodin Lučić. Jedna od glavnih tema danima jeste... Ko je bio? Akvizicija Kopernikusa od strane Telekoma. Gospodin Lučić iz Telekoma. Gospodin Lučić iz Telekoma. Vlada Lučić. Jeste. Dobar čovjek, pametan čovjek. I postavlja se uvek pitanje ko kupuje, zašto kupuje TV Prvu od dva portale i to se sada dovodi na politički... Ajde da to sad objasnimo narodu o čemu se radi, da bi narod razumeo. Te cena po korisniku, te ajde, ovo... Ajde ja kažem nekoliko reči da bi narod razumeo prostim srpskim jezikom, jer sam siguran, iako vam je bio gospodin Lučić, da vam mnogo stručno to objašnjavao. Ajde da vam ja kažem narodskim jezikom. O čemu se radi? Šolak i Đilas su zajedničkim snagama uspostavljali ne samo kompletno medijsko tržište, već i preko agencija koje su trgovale medijskim prostorom, sekundama i svim drugim, imali apsolutni monopol na uzimanje novca. Apsolutni monopol. Oni su vam napravili SBB, mislim da nadležni organi proveravaju danas kako i na koje načine i kojim je sve iz Telekoma, iz drugih javnih službi pomagao da bez dinara ili sa minimalnim uloženim novcem dobiju takvu mrežu i na takve načine. Dakle, i oni su sve vreme razarali Telekom. I Telekomu je vrednost padala stalno. To je akcionarsko društvo, je Telekom, dakle nije državna kompanija, akcionarsko društvo je u kojem je država većinski vlasnik. I nama Telekom pada stalno. I kad smo hteli da ga privatizujemo, jer sam bio siguran da taj koji uzme Telekom tada, da će da se bori protiv nelojalne konkurencije, Šolaka i Đilasa, da uspostavio makar tu vrstu kompetitivnosti, takmičenja. Svi su bili protiv. Ne, ne, hoćemo da čuvamo Telekom. I sada prvi put Telekom čuvamo. Jer Telekom mora da razvije i platforme, mora da se takmiči sa Šolakom i Đilasom. Mora da pokuša da pobjedi Šolaka i Đilasa. I Telekom kaže, mi kupujemo kablovskog operatera Kopernikusu, koji je stvoren u vreme Šolaka i Đilasa, odnosno Đilasove vlasti. Nisam ja davao kablove Kopernikusu, nego Đilas. Kažu, a što je Telekom to kupio? Pa zato da ne bi SBB imao sve i da bi Telekom vredeo više, jer je njihova dužnost da Telekomu uvećavaju vrednost, a ne da mu smanjuju vrednost, je li tako? A onda kažu, kad je Koperniku sad kupio ove dve televizije, prvo, pa vi ste doveli to Grka. Pa ti si Đilas i ti Šapar, vas dvojica ste doveli to Grka. Pa sve ste imali na tim televizijama. Pa sve ste sekunde trošili tamo. Ubedljivo najviše. Doveli ste vi to Grka, pa što vam je Grk prodavao televiziju? Što je taj Grk prodavao televiziju? Sad ja treba budem kriv ili neko od ovih ljudi ovde što je Grk prodavao televiziju? Vlasnik Grčke mreže Antena, ali tako? Tako je, vlasnik B92, O2 i prve. Pa što je prodavao televiziju? Što da ga nije neko od nas naterao? Ne. Čak sam ga pitao preko nekih ljudi, a zašto prodaje bilo šta, u čemu je problem? Da li je nezadovoljan uslovima u Srbiji? Ne, ne, kaže, ne, to je njegova odluka profesionalna, poslovna i tako dalje. A što je prodavao? Pa sad hoćete zabranite nekom Srbinu da kupi, mora da kupi neki Šolakovi Đilasov tobož s polja, a da svi znamo da iza njih stoje Đilas i Šolak. Zabranjeno nekom Srbinu da kupi. Pa će onda da prikažu sliku njihovi ovi satrapi medijski, prikažu sliku Srđana da kaže, e vidi ga kako je ružan Srđan Kopernikus, a mnogo su lepi Šolak i Đilas.
lepotani i kao da je to mnogo važno. Ljubi ih majka tako lepe i pametne. Dakle, kako vam kažem, je li vam to argument? Je li vam to argument? Pa ćete vi to bolje da upravljate. A što Kopernikus, kad ga već mnogo volimo, što Kopernikusu mi koji sve kontrolišemo u državi nismo već tri puta dali nacionalnu frekvenciju? Zbog čega? Pošto je to čovjek blizak SNS-u. Tri puta je konkurisao za nacionalnu frekvenciju što nije dobio. Možete da mi objasnite. A izgleda da ne može niko. Reću vam ja zašto su oni besni. Ispunjavao je on uslove, ali nije dobio. Zato što smo smatrali da bi bilo preopterećeno tržište. Zato što bismo smatrali da bismo time ugrozili postoje funkcionisanje privatnih televizija. I Pinka, i Prve, i B92 u to vreme i tako dalje. Pretpostavljam da je to bio, ja sam to dobio kao obrazloženje koje su ljudi iz tih nadležnih tela donosili i na takav način sagledavali. Dakle, reći vam ja šta je stvarni razlog ogromnog besa. U danu kada oni najavljuju vojsku Kosova, u danu kada se ne znam šta dešava, njihova je jedina briga privatni biznis njihov. Đilasov i Šolakov. I samo se time bave. Zašto? Bave se samo time jer su računali da bi i tom kupovinom, a sad vam otkrivam, da su oni hteli da kupe i B92 i Prvu i da su poslali ponudu preko iste firme koja je danas vlasnik ili treba da postane vlasnik N1 i SBB-a, dakle, poslali ponudu i hteli da u potpunosti zavladaju ne samo medijskim tržištem, nego svim financijama. To je britanski fond, neki novi. Ma, pusti. A otuda onda Đilasov ovaj tweet kupio je Srđan Kopernikus, ali nije... Zato je nervoza velika. Zato je nervoza... Nisam video, ne gledam. Pa rekli su da je jasno da je Telekom stoji za kupovine televizije Prva i Odra. Jasno, sigurno. Sigurno, sve su u pravu. Jedino što je jasno, to je da su mnogo nervozni što nema po 500 miliona evra svake godine zarade. Pa kaže, što to košta 200 miliona? Što ovo košta 180 miliona? Čekajte, čekajte. Pa oni to svoje prodaju za 2 milijarde, 2,5 milijarde, 3 milijarde. Pa kako to tvoje vredi 3 milijarde, a ovo ne vredi 200 miliona? Pa ko si ti da određuješ koliko vredi? Ko si ti da ti o tome govoriš? Ali kako vam kažem, samo da ljudi znaju da sve to je samo rezultat besa. Što su ugroženi njihovi interesi u milionima evra. I ni u čemu više. A što se države tiče, za državu je bila samo prva transakcija važna kao učesnika u akcionarskom kapitalu Telekoma. Samo prva transakcija koja se ticala kupovine Kopernikusa, ali ne televizije Kopernikus, to ljudi ne razumiju, već kablovskog operatera. Srđan Kopernikus je dalje vlasnik i Kopernikusa i sad ove dve televizije, ukoliko nadležni organi to budu potvrdili. Dakle, Telekom je kupio samo kablovskog operatera, jer hoće da se takmiči sa drugim kablovskim operaterima. I nastavit će, prema odluci koju sam ja dobio, prema njihovim rešenjima, nastavit će to da radi. I boreće se na tržištu. I nadam se, želim da verujem, da Telekom neće propasti onako kako bi neki, kako bi Đilas i ostali želeli da Telekom propasti. Evo, Đilas kaže da mu se javlja da nije taj Srđan, kako se već zove, pravi vlasnik. Ne, nego je Aleksandar Vučić vlasnik. Sigurno se dogovorio sa Srđanom Kopernikusom. Ej, pa slušajte. Evo, njemu se kaže javlja. Moram vam kažem. Ali, gledali prilog sinoć. Kaže, u tom prilogu, ko stoji za kupovine? Da, nisam krivo. Šta kažu, ko stoji? Pa verovatno, Telekom. Verovatno, kaže od naših para. Od naših para? E, šta smo mi njima dali naših para? A ovde ništa nije bilo od naših para, nego od naših para naša preduzeća postaju bogatija i snažnija i vrednija. I odmah da vam kažem, posle te transakcije vrednost Telekoma je najmanje za 300 miliona uvećana. Znači, samo da je to urađeno, pa je zaradio Telekom i država 100 miliona. Da vam ne govorim sad dalje. Ali oni brinu što su zbog toga što su shvatili da će Telekom i dalje da se bori na tržištu i što neće tajkunima da prepusti da oni upravljaju svim resursima ove zemlje. E, to je suština. Ovo vam je borba. Hoće li akcionarsko društvo Telekom da opstane ili će tajkuni da ga unište? I potpuno sam siguran da narod odlično to razume. A ja nemam nikakav problem sa tim. Ja sam kriv. Ja sam tog Srđana. On je onako fini čovjek, ja sam ga molio tamo 2008. i 2009. kad nigde ništa nije smelo se pojaviti da nam pomogne.
I on je bio korektan i zaista nam dozvolio da se ponekad pojavimo na njegovom KCN2, KCN3 ili tako nešto se to zvalo. Ja ga posle toga nisam video ni jednom ili jedan put slučajno ili tako nešto, dakle dva puta možda u životu. Ali kako da vam kažem, kad ljudi nemaju drugih argumenata, polaze od sebe, oni znaju da su oni u svakoj kombinaciji bili i onda će da vam kažu kako i neko drugi. Kad bi vam ja rekao da mi to na pamet nije padalo, da ja nisam ni znao da ovaj prodaje televiziju, su mi nešto govorili, nešto, neka berza negde, baš me bilo briga. Ono što mene interesuje je to da se državni resursi ne čerdaju, da Telekom pobeđuje, da pobeđuje tajkune ili da može bar da se takmiči sa tajkunima u ravnopravnoj utakmici, a ne da mora iz Telekomovih resursa. Pa oni su imali direktore u Telekomu, bre ljudi, do skora. Direktori koji su sve informacije njima slali, koji su radili za njih, koji su radili protiv države i protiv državnih interesa. I to danas nadležni organi takođe ispituju. Da, ali čuda stvar se desila, sad neću da se uvlačim u tu neku. Ali ajde da idemo priča. Mi na neke važnije teme. To, rekli... Ta promjena zatkova na medijskog i to da operator kablovski možda ima i televiziju, to je možda najviše greška. Pa i to je neko, i to je neko... Ajde, neću da govorim ništa. Ne, i nadležni organi da rade svoj posao. To je to. Šta? Nisam rekao nikada da me nervira, rekao sam da me pogađa. Da vas pogađa. Evo, ja kažem, mene to ne nervira. Mene nervira što su, recimo, što postoje dvostruki aršini. Spomenuli smo, napali su Maru i Gocu. Ne znam da li ste videli da su napali vašu savjetnicu, Draga Saveta. Nisam. Da, da, poštovana gospođo Vasiljević, Draga Saveta, od uvek me intrigiralo što zapravo... Šta je zapravo posao savjetnice za medije i tako dalje i tako dalje? Ko kaže? Kada se to nama... Džilas ili Jeremić? Dragoljub Draža Petrović. Ili Alter, on ima, da. Da, fini on gospodin. Ima ovaj... Jedan fini gospodin, vrhunski intelektualac, pa našao da soli pamet svima. I ovde opet priča o Gordani Uzelac i negde mi koji radimo šta za PIN... Šta kaže za Gordanu Uzelac? Kao da smo obeleženi da vodi emisiju 24 sata sa Aleksandrom Vučićem. To je valjda dobra emisija. Nisam znao za tu emisiju, ali dobra emisija za razliku od njihovih glupih emisija. Da, kaže... Su mnogo glupi i dosadni, niko ih i ne gleda. Ima i tebe, kaže... Gordana je ponosna vlasnica najglupljih novinarskih pitanja u istoriji Vučićizma. Zato je on najpametniji pitanja. Do duše sve do pojave neprevaziđenog Sarape. Divno. I tako dalje, i tako dalje. Ovo znači... A ja sam se tek sad pojavio... Porasli ste u mojim očima. Ne, sad sam se pojavio pre njegove... Koga oni napadnu i o kome oni kažu da su glupi, to mora da su vrlo inteligentni ljudi. Ja ne mogu da se borim... Da vam iskreno kažem. Ne mogu da se borim sa zlobi... Jer ja sam se trudio, jedan put sam im gledao neku emisiju. Izdržao sam negde 12, 13, 14 minuta. E da vam kažem, gluplje potrošeno vreme nisam imao u svom životu. Ali sam srećan i uvek ću da se zalažem za to da dobiju negde još dva sata takvih emisija i spreman sam da dođem da im odgovorim na svako to genijalno pitanje. Kao što ste videli na svakoj konferenciji za novinare, a i tog stručnjaka što napada Suzanu. Slušajte, zašto napada Suzanu? Zašto? Pa zato što Suzana ne može da se brani. Suzana kad im pošalje pismo, oni ne objave njeno pismo, nego falsifikuju deo njenog pisma. Dakle, i najlakše mu je da udara u vreću. Evo ja mu kažem, neka dođe na ovu televiziju, neka izabere svoju televiziju na kojoj ima sat vremena, izabere svoju televiziju na kojoj ima sat vremena divnih misli o meni i ne znam ni ja šta svake. Evo i tamo ću da dođem, protiv njega, da mi on postavlja ta genijalna pitanja i da me rasturi. Gde god hoće, kad god hoće. I nezgodno jako se. I vidjet ćete naravno da nema ništa od toga. To su geniji kad mogu da udaraju u vreću, a kad postoji mogućnost da neko uzvrati, onda... Ali sam ponosan na činjenicu što je sva sloboda dozvoljena, što sve to mogu da kažu. Jedino mi je žao što to govori. Nije mi žao ni za Sarapu što to govori. Šta ga briga za mene, nije mi žao. Žao mi je što to govori za Gordanu, Suzanu i tako dalje, ali to govori o njima. Negde ne bi da se branim od... A može da povede još ono dvojicu stručnjaka što su sa njima. Mogu sva trojica da dođu. Svi geniji, sve Albert Einstein... I Newton jedan do drugoga. Samo proglašeni duhoviti likovi, ali ne bih da se bavim njima i primitivizmom, autohtonim, pa da vi krenemo na neke druge teme, ali tako? Jer ovo treba ipak negde staviti na svoje mesto. To je na svoje mesto. Puna sloboda. Puna sloboda da rade šta hoće, da pišu šta hoće. To je Srbija, demokratija i sloboda. I ja spreman da idem protiv njih trojice genija, da me rasture, da me razvale u svakom trenutku i na svakom mestu. A da vam kažem, kako ste predstavljeni u Hrvatskoj? Šta kažu u Hrvatskoj? Da malo pređemo i na hrvatske medije. Kaže, vi ste terorista. Agresor. Na Hrtu su, ili su govorili o filmu Jakova Selera. Kaže, 100 godina srbijanskog terora u Hrvatskoj, a vi ste terorista. Da, imat ćemo i da sad stvari uozbiljimo sasvim. Dakle, mi ćemo imati
To što oni vode kampanju protiv nas, to je jedna stvar, ali mi ćemo imati u potpunosti, sam siguran, u budućnosti bolje odnose sa Hrvatskom. Kada se strasti umire i kada emocije malo spadnu i kada ljudi u Hrvatskoj budu razumeli da jedni bez drugih ne možemo da opstanemo. Bez obzira šta ja mislio o njima, a imam mnogo razloga da loše mislim o njima, morate da donosite racionalne, ozbiljne i odgovorne odluke, zato sam siguran da ćemo imati mnogo bolje odnose. Ali u regionu u stvari ne stoje baš tako slatko. Videli smo situaciju oko ponovljenog suđenja na Nasiru i te presude. A kada su stajale slatko? Pošto mi stalno pričamo o ne znam čemu, a kada je to bilo slatko, osim kada smo se mi izvinjavali za sve i svašta, ponižavali sebe, a nikada niko poštovanje prema našim žrtvama nije pokazivo. Kažite mi, kada je to bilo slatko? Je li to bilo 20. godina, 30. godina? Ja sam juče čitao u jednoj knjizi pismo Korošeca i poslanika tadašnjeg koji se žalio na položaj katoličke crkve i govorio kako pravoslavna crkva preuzima sve i tako dalje, govorio o njihovim problemima iz njihovog ugla. Iako je postao konkordat, tako? To je bilo 1930. godine ili nešto pre 30. godine, dakle, i govori o pritiscima kako da i mi uvodimo liturgijsko ponašanje drugačije i tako dalje. Dakle, nikada u našim odnosi nisu bili sjajni. Treba da izbjegnemo sukobe, treba da ih popravljamo, ali da očekujete neku veliku ljubav i da ti odnosi budu divni, to nemojte da očekujete. Da, ali možemo reći da i... Suviše krvi prošlo i Savom, i Drinom, i Vrbasom, i Bosnom, i Unom, i Sanom, pre svega u Drugom svjetskom ratu, pre svega srpske krvi, a u ovim ratovima i bošnjačke, i srpske, i hrvatske. I mora da se poštuje sve to i morate da razumete da zašto nije logično i nije lako da imate najbolje moguće odnose. Da, to jeste jasno, ali ono što se dešava to jeste zloupotreba pravosuđa, pa na neki način vređanje dodatno srpskih žrtava. Ja sam veoma srećan što je javni servis sinoć prikazao još jedan put onaj film, pošto je prikazivano više puta su prikazivani filmovi o zločinu u Podrinju, da. Više puta su prikazivani filmovi o zločinima koje su Srbi počinili u Srebrenici i važno je da se to prikazuje. Važno je da se prikazuje da mi takvu sramotu ni sebi, ali takvu strahotu drugima nikada više ne učinimo. I zato je važno da se i ovo drugo pokazalo sinoć, da se vidi koliko je patnje i stradanje srpskog naroda. A ja se naravno neću izviniti gospodinu Oriću. On je javlja tužbu protiv vas. Spreman da trpim sve konsekvence. Meni je nešto drugo bilo strašnije. To što vam rekao, ja njega razumem. Na valentnog voditelja i takva ista pitanja, on se trudio čak i da na relativno pristojan način govori da bi sebe iz svega toga izvukao i nije imao ništa drugo da kaže. Ali jedna rečenica koju on izgovorio je mene u ljudskom smislu pogodila. On je rekao, pozvali su me trojica advokata srpskih iz Beograda da me zastupaju u tužbi protiv Vučića. Zamislite ljude koji su se, ne prihvatili, da prihvati što je u redu, ali ljude koji su se samo inicijativno javili velikom gospodinu i veličanstvenom pravedniku Naseru Oriću da tuže predsjednika njihove zemlje, da bi dokazali da je Srbija nije u pravu i da nije bilo zločina Orićeve grupe nad Srbima. Ako je to istina što Orić rekao? Ako je to tačno? Znate, kada analizirate da li je nešto laž ili istina, pošto ima više knjiga koje o tome govore, to je detalj za koji bih sa sigurnošću mogao da kažem da nije izmišljen. Način na koji je izgovorio, trenutak u kojem je izgovorio, sa gotovo sigurnošću bih rekao da nije izmišljen. Ali to naravno govori o nama i govori o tome koliko poštujemo svoje žrtve, kao što govori to što je jedan od svedoka promenio svoj iskaz, a da li ga je menjao za novac ili za nešto drugo, na čast neka mu bude. Pa imamo primjer iz dela opozicije za to. Na čast neka mu bude, pa... Da, ali pozabavimo se i ovim što je rekao Hodžaj u svom kompletu ovog svakodnevnog eskaliranja raznih vrsta napada na Srbiju, ali na Srbe na Kosovu i Metohiju, on izjavljuje kako će oni stvoriti neku vrstu antisrpske koalicije, koalicije protiv Srbije. Oni da tome rade, on je rekao da su oni izvukli... Pa kao demantuju. Ne, on je demantovao naslov. U intervju, ako ste ga pročitali, ja sam ga pažljivo pročitao, pošto Enver Hodža je važna ličnost. On im je važio za čovjeka koji nije ekstremista, ali sada vidim da ga kao ekstremistu doživljava i oni na koje najviše računao. Bio u vrlo bliskim odnosima sa
Kristofom Hojzgenom svojevremeno i nama pravio mnoge probleme. Dakle, Hodžaj svojim vezama, svojim tečnim, dobrim nemačkim jezikom, svojim čvrstim zalaganjem za albanski interes, ali se onda naravno pogubio i pomislio da može da radi šta hoće i da ima bezgranično poverenje i postao je sve ekstremniji. I ako pročitate njegov intervju, on je suštinski sve to rekao, što su ovi ljudi izvukli u naslov, samo to nije nazvao paktom. Da li oni na tome rade već? Pa slušajte, oni imaju 25% Albanaca u Makedoniji koji su u vlasti. Bez tih Albanaca nema vlasti u Makedoniji. Oni značajan uticaj vrše na vlast u Makedoniji. Hrvatskoj su dali doprinos u zločinima nad Srbima? U Crnoj Gori je uvek manje ili više slična situacija. Pri svemu tome u Crnoj Gori imate i ogoljenu, nedvosmislenu antisrpsku kampanju, paradržavno organizovano, da ne kažem direktno državno, koja je za nas vrlo teška, iako se trudimo na svaki način da izbjegnemo svaku, bilo kakvu vrstu konflikta sa crnogorskom državom. Želimo da imamo najbolje moguće odnose, ali ja ne mogu da podržim, bez obzira na to što će oni da kažu srpska država neće da reaguje. I Dejan Mirović, i ne znam, Antić, Bećković, Raković ili bilo ko. Ja sam užasnut činjenicom da vi ne date Dejanu Miroviću da uđe u Crnu Goru. Čovjek iz Crne Gore, Srbin iz Crne Gore. Ne date mu da uđe u Crnu Goru. A hoćete to od nas da pravimo takve liste? Mi ne damo kriminalcima da uđu, a ne onima koji drugačije misle. A vi ne date ljudima koji drugačije misle i koji su poreklom iz Crne Gore krivi su samo zato što su Srbi. Ja to da pravdam, da objasnim na bilo koji način, sem pravnim nasiljem nisam u stanju. Da budem oduševljen svim mogućim hapšenjima od, u regionu gde se svi time hvale. Mislim na Medovića u Crnoj Gori i Grujevskog. Ja nemam pravo da se mešam u to. To su njihove unutrašnje stvari, ali... Nije vam baš napolje bio Medovića, tako ali... Ako pogledate razloge, kad bi se to desilo u Srbiji, nas bi ceo svet osudio. I svi bi ljudi rekli da smo postali prava diktatura, da ljude zbog izgovorene reči, makar bile i klevete, gonimo. Vi možete za pretnju da gonite, ali nemojte da gonite ljude u zatvor koji su vam politički protivnici za uvredu ili klevetu. To je prosto za Grujevskog. Pa to je isti slučaj mi ovdje imamo za Tadića. Potpuno isti, copy-paste. A njega niko ni ne gone za to. Ali copy-paste, potpuno isti slučaj. Za Borisa Tadića. Za Borisa Tadića. Potpuno isti slučaj kada je BIA menjala sve svoje akte i gde imate tačno da on to radi da bi za predsjednika Tadića obezbedio blindirani Mercedes i tako dalje. Istu cenu od 600.000 evra, ali nije taj Mercedes Tadić uzeo za sebe kući. Taj Mercedes je ostao posle, ja ne znam gde je taj sad automobil, dakle, ali u državnom je vlasništvu. Po tom osnovu Srbija bi mogla da hapsi Tadića kao bivši predsjednik, ali tako? Odmah, na isti način. Potpuno isto. Ali ja mislim da nikom u Srbiji od nadležnih organa to nije palo na pamet. Pa nije on to poneo kući. Nije on to poneo, kažu, pa to je kršenje procedura. Ok, vi ste neki mnogo ispred nas onda po tom pitanju. Legalisti. Dobro, ali Tadić kaže, na primjer, Vučić kriv za prebijanje Borka Stefanovića. Naravno, nekoj njihove konferencije, videli ste. Važno je da Tadić, Đilas i Jeremić nisu krivi za prebijanje svih ljudi koji se njima suprotstavljaju, da nisu krivi ni za Gordanu Uzelac, ni za Maru Dragović. A istovremeno, čak i kada se videlo na snimku da su to uradili, onda su govorili kako toga nema na snimku i kako ih skoro nije ni udario i tako dalje. Dakle, a mi smo ove uhapsili i osudili. A nemojte da vas podsjećam na slučaj Ranka Panića i na suze majke Smilje koja i kada je došla, sećam se, tada sam bio član Srpske radikalne stranke, došla u prostorije stranke, ja joj nisam verovao ženi. Kaže, žene, ljudi, oni neće da objave 15 dana. Ona neće niko da objavi da moga sina nema. To je moj sin jedinac. Borio se u Krajini protiv Hrvatske, borio se, sačuvao ognjišta. Preživeo je njih, ovde nije preživeo. Bio je kriv zato što je došao da protestuje zbog hapšenja Karadžića. Ubijen je, niko ni istragu nije poveo. A mi smo ljude koji su naneli lakše telesne povrede ljudima, odmah priveli, odmah uhapsili i eno ih u pritvoru, zatvoru, pojma nemam. To je već sad nadležnost suda i svih drugih. Da, i sad,
I vi posle svega toga dođete da nam još držite pridike. Vi posle svega toga dođete još da nam držite pridike o nasilju. I o odnosu prema nasilju. Ste vidjeli najavljeni miting za subotu ili nedelju, ne znam kad tačno, protiv nasilja. Žuti preslutci dobili su ideju, videvši to u Parizu, je li tako, Lajcad, da ima kreacija tu neka. Da, videla žaba da se konj potkiva, pa bi i ona da postane konj. Konkretno video Boško Obradović u Skupštini. E, to je velika i važna istorijska ličnost. Boško Obradović u Skupštini u žutom preslutu. Da vam ja nešto kažem, narod treba da zna jednu stvar. Oni da šetaju mogu 300 godina. I to je lepo dok šetaju. Biće više prodato Coca-Cola, piva, žvaka, kikirikija u centru grada, PDV se plati, dobro za našu ekonomiju. Ako bilo ko krene u nasilje, nasilja neće biti. Ja da ih primam da slušam gluposti neću. Ja nisam veliki lider kao Macron. Ja nemam vremena za gluposti. Bavim se ozbiljnim stvarima. Oni svoj posao ne grade. Ja ću svoj posao da radim. Da im se dodvoravam, udvaram, ulizujem ili nešto slično, ne pada mi na pamet. A ako krenu u nasilje, odgovarat će za nasilje. I to sam svakome uvek govorio. A to da vi šetate, možete da šetate 100 miliona godina. Nikakav problem s vašim šetnjama nema. I baš me briga da li vas je 1000 ili 1000. Nigde policije neće biti. Vi svoj posao šetajte gde god hoćete, kako god hoćete. Zaustavljajte saobraćaj, maltretirajte ljude, sve možete. Ništa nije problem, samo nemoj nekog da bijete. Čekajte, nelogično je. Ako počnete da bijete nekog, kao što volite da bijete, e, to vam neće biti dozvoljeno. Tačka. Demokratija na delu. Ljudi koji su sprovodili nasilje. Ja imam važan sastanak, a imam u 12. razgovor sa Stoltenbergom. Pa bi bilo u redu da završimo u nekom trenutku sa rapom. Pa stići ćete, predsjedniče, do 12. Do 12. Nije do 12, imam važan sastanak već u 10.15. Ali još jedno pitanje da vas pitamo. A ne znam koliko je sati. Kasnit ćete malo, 10.13. Ja ne volim da kasnim, zato vas molim posljednje pitanje. Dobro. Da se mi vratite. Evo, izvoli, Sara, pa ti si kod Draže u priči, nisam ja. Nisam ja u priči kod njega. Pustite to ako ima neko pametno pitanje. Da može nešto drugo da to malo skonimo. Bez se šali, hajde da zaokružimo ovo, pošto zaista je ta subota vrlo važna, o njoj svi pišu, pogotovo je važna za nas na Pinku, kako da vam kažem, prošli put kad su protestovali Boško Obradović. Za koga je prevažna? Evo da vam ja kažem, pozivam vas ja da... Đilas hoće na naslovnoj strani tuku ženu. Sad vam kažem. Nasilnici protiv nasilja. Da li to može da bude čak i slogan? Nasilnici protiv nasilja. Pa to je tako nenormalno. Sad vam kažem, neće tući nikoga. Ne zato što oni neće. Nego što im neko neće dozvoliti. Tačka. To je mnogo lepo. Ali ja vas pozivam na jedan lepši skup u nedelju. Dobro. U Sava centru. Što nisam o partijskim pitanjima govorio. Partija koju vodim organizuje skup žena. I baš žele da se obrate ženama sa različitim idejama, programom za budućnost. Jer žene nisu ukras ove zemlje kako bi neki da ih predstave. Žene su one koje nam donose napredak, koje nam donose budućnost i u ekonomskom, i u demografskom, i u političkom, i u svakom drugom smislu. Ja vas pozivam da vi dođete na jedan skup gde će ljudi koji poštuju žene, ljudi koji nikada nisu tukli ni svoje ni tuđe žene, ljudi koji nikada nisu dizali ruke ni na svoju decu, iako znam da ima mnogo ljudi koji bi to opravdali, tu bismo se moj otac i ja uvek razlikovali. Nije on baš bio loš, ali je bio mnogo strožiji nego što sam ja. Ali ja prosto, kao što prezirem ljude koji bi mogli da pomisle da dignu ruku na bilo koju ženu, tako negde nisam u stanju da se saglasim sa tim da neko tuči decu. Tako da vi dođete na jedan ozbiljan skup u nedelju u Sava centru, dobrodošli ste, pozivam i sve druge žene, mislim da je u 12 sati, ali nek me ne bojiša i... Ovi naši ljudi iz Beograda isprave, oni to znaju dobro. Dakle, u 12 sati u Sava centru, tu će lepo da se govori i da se govori o budućnosti. A ne da se govori jezikom mržnje. Tu neće biti nikakvog nasilja i ne zato što neko neće da dozvoli, već zato što će tu ljudi da dođu da govore onome što nas čeka. A to jeste bolja, sigurnija budućnost, još bolja ekonomija i neuporedivo bolji položaj žene u društvu. Hvala vam na pozivu. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.